Agencija za bezbednost saobraćaja u organizaciji Udruženja paraplegičara Mačvanskog okruga danas je u Tehničkoj školi u Bajinoj Bašti organizovala tribinu na temu važnosti buđenja svesti mladih o bezbednosti saobraćaja. Tribina je održana sa ciljem da se učenicima srednjih škola, odnosno mladim vozačima, predoče sve opasnosti vožnje bez dozvole i pod dejstvom alkohola, kao i efekti korišćenja sigurnosnog pojasa. Slaviša Savić, koordinator i moderator tribine, govorio je iz ličnog iskustva. Kako i sam kaže, sama priča, iako je lična, ima i edukativni karakter. Slaviša je pre 28 godina doživeo saobraćajnu nezgodu koja za posljedicu ima trajni invaliditet. Ličnim svedočenjem đacima je ukazao na greške u saobraćaju koje su bile kobne i dovele do trajnog invaliditeta kada je imao nepunih 18 godina. U danima dok sam ležao u bolnici, primao sve te silne terapije, radio neke fizikalne vežbe, smatrao sam, pa da, okej, to je neko vreme koje će da prođe, ja ću se oporaviti, sesti u drugi automobil, nastaviti svoj život, pun gas, onako kako sam ga i vozio. Zapravo, dobar deo tog vremena ja sam samo čekao istinu. 30 dana trebalo je doktorima i moje porodici da se mogu snage i hrabrosti i mene momka od 18 godina puno želje za života, pogledi oči i kažu puno istine. A vidite, puno istine je bolela. Istina je to da ja više nikad sa svojim drugarima fudbal zaigrati neću. Istina je da voziti bicikl neću i cijela istina da do kraja života hodati neću. Vidite, onda sam danima plakao. Suze su lile iz mojih očiju, sažaljevao sebe, svoj život, svoju mladost. Proklinjao dan kada sam seo u taj automobil i stavio ruke na volan. Ljudi, ali ništa toga nije moglo da vrati vreme. Reakcije mladi su poprilično pozitivne i smatram da će bar nekog sekunda ove današnje priče se setiti u momentima kada odluče da stisnu gas ili da eventualno pod dejstvom alkohola sednu za volan, pa se prisete ovoga današnjeg što smo pričali i što smo zajedno na neki način komentarisali i odluče da postupe ispravno, a to je da puste gas, stisnu kočnicu i zapravo da zaključaju vozilo ukoliko su konzumirali alkohol. To je suština. Ono što mladi treba da shvate jeste da sa ozbiljnim posledicama može da računa neko ko ne poštuje saobraćajne propise i ni u kom slučaju život ne treba tretirati kao igru na sreću, pa da li će da me izvuče ili ne. Koliko često se ovakve tribine organizuju po Srbiji? Da vam kažem, ovo je jedna u nizu tribina koje su organizovani. Priča još uvek vozim, ali ne hodam, je u Srbiji prisutna nekih 6 godina i realizuje se uz podršku agencija, ali i lokalnih saveta za bezbednost saobraćaja. Do sada je organizovano negde preko 400 tribina za preko 40.000 mladih u preko 60 gradova i opština Srbije. I kakvi su utisci mladi? Jako pozitivni, iz prostog razloga ti utisci ne samo nakon časa da su pozitivni, nego praktično mi imamo naše stranice na društvenim mrežama, Facebooku i Instagramu, još uvek vozim, preko kojih nas mladi kontaktiraju i dobar deo mladih i dalje nakon samog časa nastavi da nas prati, komentariše ili nas poziva ponovo u školu, eventualno da im dostavimo nekakav materijal koji mogu da podele sa svojim drugarima, što govori u prilog da sama priča, iako je lična, praktično ima edukativan karakter. Kakvo je ovo predavanje na tebe ostavilo utisak? Na mene je ostavilo pozitivan utisak, naučio sam podosta šta bi trebao da radim, šta ne bi trebao, da ove treba vežem pojas i da treba da vodim računa onima koji se voze sa mnom. Inače, jel voziš automobil? Da, imam položeno od par mjeseci već i da kažemo vozim s vremena na vreme. Pa na mene je ostavilo poprilično jak utisak, pogotovo što je to jedno lično iskustvo koje pokazuje, nije da su to neke stavke, neke definicije koje svi ljudi treba da znaju. Jednostavno, predavanje je bilo za mene emotivno zato što izgubiti ceo život za trenutak greške, to je stvarno strašno. Imam tu svest da ne treba da konzumiram alkohol dok vozim, da ne treba da vozim preterano velikom brzinom na putevima, tako da pridržavam se, da. Imaš li vozačku dozvolu? Imam, napunio sam 18 godina, tako da, da, imam problem vozačku dozvolu, to hoću reći.